želeo bih ovom prilikom da vam se obratim u pravoslavnom duhu i da napomenem da su danas blagovesti. Nedelja je 7. april 2019. godine, veliki vaskršnji post traje još nekih 19 dana, 18 dana, znači skoro dve i po sedmice. Kao što znate, cilj ovog posta jeste uzdržanje od pomisli, dela rđavih i uzdržavanje od mrsne hrane. Mi se pravoslavni hrišćani trudimo da u postu budemo što slični Hristu, kako je živeo i kako nam je pokazao svoj put, tako i mi treba da budemo ne samo u postu, već i cele godine. Kao što znate, teško je postiti po svetootačkim pravilima, znači kad je voda, voda, kad je ulje, ulje, kad je riba, riba, iz razloga što svi mi radimo neke poslove, nadamo se da će nam Bog zbog toga oprostiti, ali ćemo se truditi da se pridržavamo i kad nije post, znači sredom i petkom da postimo i da ostala tri velika posta ispoštujemo sve kako Bog da. Ovom prilikom pozdravljam i sve pratioce ovog kanala i molim vas da podelite kanal slobodno. Imaćemo razne teme, imaćemo što da pričamo, na pravom ste mestu. Kao što ste videli, govorilo se o konkretnim stvarima, konkretnim suštinskim pitanjima, ne pričamo o budalaštinama i glupostima, tako da vreme provedeno ovde ćete sigurno kvalitetno iskoristiti.